ライン、ラストライン。Polako, svi ćete dobiti. Dobit ćete, ima robe za sve. Samo. Daj mi jedan. Jedna paleta ide kroz tamo s druge strane da odvojimo ljudi. Da. Ajmo da otvorimo komoru. Da, ajmo i komoru. Jedna paleta ide ovasne noge, gospodaj. We take a pallet through the bakery. Prolazi. Beži. Ne može reći.